Forzu pokreće četvorotaktno vodano hlađeni agregat zapremljene 330 kubika koji isporučuje 29 konja sa maksimalnim obrtnim momentom od 31,5 Nm. Agregat je opremljen sistemom za stalnu kontrolu proklizavanja zadnjeg točka radi bezbednije vožnje. Napred ima točak od 15 inča sa gumom veličine 120/70, a pozadi 14-inčni točak 140/70. Michelinovi pneumatici i City Grip zadužene su za odlično prijanjanje i udobnost u toku vožnje. Forzu odlikuje i Honda Smartphone Voice Control System koji se povezuje preko Bluetootha sa vašim telefonom i time upravljate navigacijom, pozivima, muzikom itd. Efektivan vetrobran se lako podešava na dugme u opsegu od 18 cm. Smart Top kofer koji broji 45 litara prostora, kapacitet rezervoara je 11,7 litara što obećava autonomiju od 300 do 350 km. Visina udaljenosti od tla je 13,5 cm, masa skutera spremnog za vožnju je 184 kg, a visina sedišta ispod kojeg staju jedna full face i jet kaciga iznosi 78 cm. I dobro, vi meni došli na kanal, dragi moji skuteraši. Dugo iščekivana Forza 350 konačno je na kanalu. Zar to nije sjajno? Nije ostalo još mnogo skutera u ovoj kategoriji koji ćemo imati na recenziji, pa ćemo nakon toga napraviti neku retrospektivu. Ali da se fokusiramo prvo na ovu bebicu i na ovaj doživljaj vožnje ove Honde. Moram priznati, bilo mi je potrebno malo vremena da se naviknem na ovaj, hajde da kažem, analogni sat, jer verujem da je ovo jedini skuter u ovoj klasi koji i dalje ima ove tradicionalne kazaljčice. Ne kažem to ni u kakvom negativnom kontekstu, samo jednostavno nema više onih brojeva digitalnih, tu su kazaljčice. Možda će neko zameriti Hondi zbog, hajde da kažem, zbog tržišnih zahteva da instrument tabla bude 100% digitalna, ali ovo je Honda Forza i oprostit ćemo joj. Sedenje na ovoj Honda Forzi je pre svega udobno, sedište je mekano, dobro će upiti vaš sedalni deo, čak i ovaj podupirač za donja leđa nije veliki, ali opet dovoljno je komotan da vi lepo sedite i da se lepo osjećate dok vozite ovaj skuter. Hajmo da krenemo dalje što se tiče hebli. Heble, moram priznati da su na neki način malo niže pozicionirane, odnosno na visinu koja, ajde da tako kažem, meni lično je malo drugačija nego kod ostalih skutera. Osjećam se da je ceo korman i sve to što je ispred mene nekako onako malo dole niže i da moram da dodatno spustim glavu da vidim šta se zapravo tu dešava, a pošto je i dalje ovaj skuter za mene nov, moram baš dobro da pogledam u korman da vidim gde beše to dugme za skretanje ili sirenu ili tako dalje. To je samo neki moj osjećaj. Što se tiče mesta, prostora za noge, njega ima. Ja sa svojih 182 cm lepo sedim na njemu, udobno mi je, komotno mi je i nekako osjećam se da imam potpunu kontrolu nad ovim skuterom. I jedna od odličnih stvari kod ove Honda Force je ovaj vetrobran koga možete ovako malo da seckate, baš kao i što je slučaj kod QJ Forta. To su, verujem, dva jedina modela kod kojih možete da manipulišete visinu
ovog vetrobrana. Zar to nije super? Hoćete malo niže? Hoćete još malo? Op, super. Tako da, ovo je zaista plus i ovo daje veliku vrednost ovom skuteru. Stvarno divno. Kada smo već kod sedenja, sasvim solidno sedenje, hajde da kažem da je 50% mog stopala već na ulici, tu mi je udobno, tu mi je komotno, stvarno osjećam se bezbedno i sigurno. Kada se radi o samim heblama, ne znam da li sam ja navikao na malo šire kormane. Korman nije nešto, hajde da kažem, preterano širok. Poredio bi ga sa veličinom Yamaha X-Maxa, nemojte mi zameriti, dakle, ne radi se o nekom širem kormanu, malčica je onako, nije uži, ali kompaktan je, hajde tako da kažemo. Jedna stvar koja mi se odmah onako javila prilikom malo duže vožnje je ovaj kontroler. Sad, vi ovu ruku držite tu, jel tako? Ovde može da se desi da nekim ljudima sa malo većom šakom palac ili deo prsta može malo da zakači taj gornji deo ove plastike. Vidite, tu. Siguran sam da postoje ljudi sa većim šakama i tu možda može da se javi neki prvi, a možda i jedini izazov kada je reč, ajde da kažem ovako, o klasičnom upravljanju, jel? Retrovizori su genijalni, mnogo mi se dopada ta originalnost Honde, što pored toga što ima retrovizore ovde gde jesu, a ne standardni retrovizori koji idu iz ručica, odnosno sa kormana, i oni šmekerski migavci koji se nalaze, jeli, tu pozadi. To je za mene predivno, lep estetski detalj, funkcionalno, dakle visok je, vozači automobila mogu da primete da li ste krenuli levo ili ste krenuli desno i tako dalje. To je nešto što je opet originalno za ovu Hondu. Čak moram reći, priznati da je ovo jedan onako na prvi pogled, po mom mišljenju, ili prema mom mišljenju, jedan od najelegantnijih skutera u ovoj klasi. Nijedan njegov deo plastike ne liči ni na kog drugog proizvođača, što ga zaista čini onako originalnim i upadljivim za oko. Ciklistika mu je odlična. Za gradsku vožnju ovaj agregat je izuzetno dinamičan, živahan je. Ovako na prvi pogled rekli biste, ovo je gradski skuter, ali vi njemu kada date gas, verujem da možete da steknete osjećaj da se radi o skuteru koji nema 29 konja, nego 35, 6, 7, 8. Ono što mi se dopada kod ove, hajde da kažem, malo tradicionalnije instrumentable je upravo ovaj pokazivač koji vam pokazuje potrošnju goriva u odnosu na vaš gas. Opet jedna originalna stvar sa Hondine strane, tako da uvek možete da vidite koliko se puni ta crta i koji je taj neki odnos goriva koji on troši ako uzmemo ovaj u miru kada je ova crtica napunjena. Dakle, 0,246. Kada smo već kod goriva, možda čak i jedan od najekonomičnijih agregata u ovoj klasi, meni pokazivač, evo, bez laži, bez prevare, prema mojoj vožnji pokazuje 3,3 litre na 100 km. Ja nisam vozio do sada skuter koji je pokazivao 3,3 litre na 100 km u gradskoj vožnji. Odlično, šta da kažem. Kada je reč o kvalitetu dugmića samog kormana, vrhunski, ne bih ja tu ništa dirao, jel?
Generalno, pravo je uživanje voziti ovu Forzu. Pravo uživanje. Sad svako ima svoje, neko voli da se zavali, neko više voli adventure sedenje, neko više voli uspravna leđa, ispravljene ruke, širok korman, visok korman i tako dalje. To je sve stvar individualnog ukusa, siguran sam da ćete se složiti sa mnom. Ali ovo, na čemu sam i kako ovo ide i kakav doživljaj imam, zaista lepo, zaista udobno. Biće mi žao da ga vratim u salon. Što se tiče kočnica i samog kočenja, ne mogu da kažem da je ono najbolje od svega što sam probao, ali daleko od toga i da nije dobro. Mislim da ova Honda ima sasvim dobro kočenje i da je to ono što će svakom vozaču mnogo značiti. Dobro kočenje, super kočenje, originalnost, dizajn, vetrobran koji se secka, retrovizori koji su odlično pozicionirani i pokazuju sasvim lep odraz pozadi. Ti migavci šmekerski što su stavljeni na taj retrovizor, fenomenalno. Eventualno što bih ja možda dodao nekada u budućnosti, a možda nam se to isprema u narednoj godini ili narednim godinama, je ta instrument tabla, multifunkcionalna, sa kojom biste eventualno mogli i upariti i telefon, uključiti GPS, sve ono što neki drugi proizvođači nude za nešto manje para, jel? Ali dobro, mislim da sve ima svoje i da sve opet ima neki svoj razlog zašto je to tako. Kada je reč o vožnji na autoputu, želim da kažem da je ovaj skuter izuzetno stabilan i pri brzinama koje su veće od 130 km/h, ali u svakom slučaju, pored toga, smatram da je neka njegova optimalna brzina na autoputu između 110 i 120 km/h. Moram da spomenem da ovaj agregat, iako se nalazi i u Hondinoj Adventure verziji, ovaj agregat kao da ima malo više snage, kao da je malo žilaviji, kao da ima dodatnih konja u džepu, tako da on jednostavno na punom gasu namotava i ja ne želim da promovišem brzu vožnju, ali imam osjećaj da on može da namota skroz do dna Cajgera, odnosno do 160 km/h. Kada je reč o aerodinamici, smatram da je aerodinamika dobra, sasvim dobra. Mislim da ovi retrovizori napred razbijaju dobar deo vazduha koji oslobađaju pritisak u predelu šaka i podlaktica. Takođe, vetrobran radi dobar posao, dovoljno dobro štiti grudni koš i taj gornji deo tela. Sad, smatram da ukoliko ste možda malo viši vozač, da bi vam vetar strujao negde po kacigi, da vam to bi vama možda stvaralo neki vid nelagodnosti, i u tom slučaju nisam siguran da na ovaj vetrobran možete staviti neki deflektor, jer ovaj vetrobran kod Honda Force je nešto tanji, nešto fleksibilniji, pa nisam siguran da li je on pogodno mesto za stavljanje vetrobrana tog tipa. Što se tiče vibracija, njih gotovo i da nema, ništa što bih mogao reći. Ova Honda Forza jeste dobar skuter za neke daleke puteve i siguran sam da svi oni koji bi ovaj motor koristili na takve duže staze da bi uživali na njemu. Kada je reč o potrošnji na autoputu, pri održavanju brzine od oko 120-130 km/h, ovaj motor kao da odbija da troši više od 4 litre, što mu daje zaista veliku autonomiju ako poredimo veličinu njegovog rezervoara i njegovu ekonomičnost.
Ukoliko smatrate da sam nešto izostavio ili preskočio reći, molim vas nadovežite se u komentaru i recite mi koje je vaše mišljenje o ovoj Forsi, da li je ona zaista jedan od najpoželjnijih skutera u ovoj klasi. Do našeg nekog narednog viđenja i susreta ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju.